Evo da iskoristim priliku da vas pitam, s obzirom da je zahladnelo, verujem da radite prema režimu rada koji je propisan, da ste dežurni do 3. maja. Kako se odvija režim rada sada? Tako je. Toplana je u obavezi da do 3. maja dežura shodno uredbi lokalne samouprave i shodno tome vrši grejanje u toku dana u odnosu na spoljne temperature, shodno spoljnim temperaturama. Koliko vidim, greje se ujutru i uveče uglavnom? Tako je, grejanje se uglavnom obavlja u jutarnjim i u popodnevnim časovima kada je i temperatura nešto niža i kada su u stvari stvoreni uslovi za grejanje. Da li ima dovoljne zalihe mazuta? Ima dovoljne zalihe mazuta, tako da grejna sezona će se završiti bez problema.